Kako? Isto, sve to što je samo malo stabilnije, hajkanje kule. Da, moguće, moguće. Ajde, vidimo se. Došao iz IMS umjesto da budeš malo kulturniji, ovo ti... Ti se družiš s kriminalcima, znaš šta znači družiti se s kriminalcima? Ja znam ja da li je ona kriminalcu. Dao si kriminalcu, čekaj da se setim kako se zove, nije Kiki, nego Tina, Tinex. Ona drugarica se zove Tinex, jel' tako? Jel' poznaješ ti Tinex? Ne znam ja nju. Pa što si joj dao ključe od kola ako je ne znaš? To sam samo da probam auto kako ide. Dobro, dobro, sve ja vidim. Pošto imam isti auto... Ne zanima me. Sviđaju. Šetnje ovako po... Gde se kupuju namirnice ovamo, na plaži i tako to. Aj ste iskreno? Pošto vi kažete 24/7 vam ne odgovara da radite, ne znam šta da vam dam da radite. A jeste vi možda lenji? Šta ja sam? Jeste lenji? A, jesam. Ajde ovako. Oooo, stani malo, stani malo, stani malo. Ući ću ja tamo, ući ću tamo. Aha, okej, okej. Kako se zove? Drni. Da nisu... Ti se sviđa ovdje? Ne sviđa mi se, kolega. Ajde, mama, imaš 5 sekundi da izađeš iz vozila. 5, 4, 3, digni ruke. A ja ću ga. Digni ruke, digni ruke. Eto, kiša počela da radi. Uzimamo komunikaciju, GPS. Skidam. Znate drill. Rukama tražim levi desni džep, nešto šuška. Gotovo. E sad ovako, ajde, tako, rukavice su na rukama, samo sekundu. Uzim ja revolver u ruci. Evo ovako, revolver mi je u ruci. Uzimam te pod mišku. Ajde, samo da pratim. E, sad ćemo malo da te... Sad ćemo malo da se družimo s tobom. A morate stvarno voli, ajde. Ja puno plače. Jel se mogu ja sam dok ode, ja stvarno ne mogu da osjećam ovaj bilo. Može. E, kolega, jel me čuješ? Sa balaklavom. Reci. Ajde, Pero, kolega. Pero, a jel možeš da, kako se zove, da nam oduzmeš kamericu samo? Nema kamericu. Popuštam držanje i popuštam lice. Nema, agent, nema kamericu. Samo se ne pomere. Bito je da ja vidim, jer je sve lepo dok ja vidim. Reci, momak, što će? Pero! Pero, ajde mu oduzmi mu kamericu. Pa, jel imaš ti druže kamericu? Pa, nisu mi dali, ja sam... A vam dao legitimaciju, šta je on? Nije nam dao legitimaciju. Samo 00 agent ima kamericu. Ajde, daj mi legitimaciju. Ja sam nov, nisu mi dali kamericu tamo, nisu. Senior agent. Ma beži, bre, to počet. Kolega, ti? Nemaš kamericu, a? Pa nisu mi dali, nemam. A ti mu oduzmi ako ćeš, ti mu oduzmi, možeš i ti mu oduzmiš. Ajde, ja ću da mu oduzmem kamericu, samo sekundu. A čisto su ga da imam. Jeste mu sve pokupili što ima? Kaži, kolega. Sve su mi uzeli, sve su mi uzeli. Uzeli i novac. Kaži tu zmiju. Kakve ribe voliš? Eto je. Šta? Samo sekundu. Šta sam rekao? Kakve ribe voliš? Jel voliš ajkule ili voliš ove ovdje jezerske ribe? Kakve ribe voliš? Grgeč. A ja ne volim, zato što ja ne volim ovaj podmorski svet.
A kako sve tvoliš? Ne znam ja da plivam. Ništa, ako ništa onda ćemo morati da te, ajde samo rukice digni. Ja vam kažem da ja nemam kamericu. Dobro, dobro, digni rukice, diži rukice. Ajde ovako, rukavice su mi na rukama. Uzimam te pod mišku, ajmo ljudi sa mnom. Znači, da te pitam još jedan, što si ti korumpiran? Jeli? E, sigurno? E, Pero, Pero. Reci, druži Pero. Druži se sa onom našom devojčicom. A, provera veze. Što, ispitaj ga malo što se druži s njom. Ovdje, mi trabace, da li smo na prvo? Da? Da, vidio sam kako mu Tinex daje auto i druže se. Ozbiljno, znači tako. Da mi objasni znači, samo tako. To, dakle se on zna sa Tinex. I šta ima, šta muvaš s njom, znači to me zanima. Ne, tamo posto. A ti znaš da je Tinex meni žena, jeli? Jel znaš? Objasni šta si muvaš Tinex i što ti Tinex daje ključ od njenog auta, to mi objasni. Samo sekunda, nije. Ajde objasni. Našao si popa ovdje gdje da se krstiš, znači tako, a? Možemo pričamo, ne možemo da pričamo, ne možemo da pričamo. Mogu ja da kažem sve? Ajde, kaži, ajde, požuri. Vidite, te nisam ubio. Ako mi je otkrizne okidač, ubio sam te. Pazi, pričaš o njegove ženi, on drži pištolj na tvojoj glavi. Nastavi. Ja, ne bojte, molim. Pazi šta radiš. Može ovako. Ajde. Nije kao što mislite, okej, redu. A, vaša žena, kako se već zove, ne zaboravim se. Tinex. Tinex, kako? Evo vam. Da. I ona je mene prvo pitala za ovaj auto, znate. Pošto je i ona htjela da kupi isti auto. Aha. Ja njoj dao ključeve, bez da znam šta je ona, ko je ona i sve to. Znači ja ne znam joj ni ime, nije mi čak ni pasoš dao. Aha, bliž s njom, družiš se s njom, jeli? I tako da je ključeve svima, uzima jeli? Ne, koja inteligencija, koja inteligencija? Ništa, moraš da se kazniš. Jesi ti agent FBI ili neka sprdnja teletabi? Senior agent. Ne, bila je fina, samo ja sam... Senior agent je. Da. Katastrofa. Ništa, mi moramo, za ovo što si uradio, nisam teo da te ubijem, ali za ovo što si družio s mojom ženom, morat ću da te ubijem. Ti si je varao, ona je mene varala s tobom. Pa da, vaša žena je kriva, nisam ja kriv. Aha, a ti si prihvatio to? Pa nisam ja prihvatio. Znači ipak smo došli od toga. Znači ti ipak priznaješ da si imao nešto s njom. Ništa kolega. Pa nisam imao ništa s njom, samo se da ključeve. Samo si hteo da imaš. Sad ćemo da vidim. Opa, samo je hteo da imaš. Sad ćemo da vidim. To. Cepaj gore, Pero. Sad ćemo mi da te malo... Sad ćeš malo da, ako imaš padobran, onda si preživeo, ako nemaš padobran, onda si mrtav, to da znaš. Možete vidjeti, da. I gleda si inače onaj film u bioskopu, kad ti naučio zavati. Ajde, popuštam te, ajde, peni se gore. Peni se gore. Nek nauči gledati bez padobran. Sad ćemo da vidim. Budi tu, Miran. Ajde, gore. Johnny, ne peni se, to jest, kolega, ne peni se gore. Ajde, peni se gore. Johnny, ne peni se gore. Tišina, ajde Pero gore sa mnom. Da si stao tamo, da nisi se pomirio kad budeš stao. Da ne spadneš dole, slučajno. Okej. Okay. A, jeste lep pogled, ali stvarno... Lep pogled. Jeste tu lep ja pogled, drg tim, aj drg tim, ali šta je. Čaj se. A? Sara je lepo, ovo ime. Pero, pomakni se tamo samo malo, pazi se, moramo da padneš. Tamo malo. Pero. E, čekaj malo. To, bravo. E, ovako sad, kako se zove, biraj ko ćeš tamo, hoćeš ovdje ili ovdje, gdje će skatiti? A jel može 10 sekundi tišine samo da ovaj vazduh i ovaj pogled, jao, kako je lepo. Može, prelepo je. Ne peni se gore, još jednom se popni gore, imate lišom slobode, vidiš šta da? Kako pogled, znači, kako si otkrio ovaj pogled ovdje, kako ti je palo na pamet, pogledaj, ima Vinewood, vidiš se o... Centar grada vidimo, sve najbolje Los Santosa vidiš ovdje, pogledaj znači. Staro je lep pogled. I ispred nas jedno govno stoji, koje mi kvari pogled, druže. Znači ovako, ti ne znaš gdje si bio. I daje ključeve tuđim ženama, zamisli kako je... Jel tako, ne znaš gdje si bio, ne znaš gdje si bio. Šta? Ne znaš gdje si se nalazio, da znaš. Znači, ne znaš, imao si, stavio sam ti na glavu
Da. Tako da, ne znaš uopće gdje si bio. Stvarno neugodan osjećaj, molim vas, nikad mi više ostavljati. Znači... Stavljati, pošto neće vam biti živo, otprilike, ali da. Znači, kad budeš umro, ti se ne sjećaš ničega, jel ti jasno? Ne znaš ko te je odveo, ne znaš ništa. Ajde, vidi ovako, na 5 sekundi skačeš dole. Ajde. Mogu ja ovako, šta ste mi pitali? Pitali ste mi ovako, da li ću ovdje da skačem? Ja ne bi imao muda da skačim odavde. 5 sekundi, ovdje ako skočiš, znači, ajde, 5 sekundi da skačeš. 5, 4, mentalac. A nije ispoštovao, ali dobro. Beži dole bre, Nelsone bre. O, majko mi. Gdje skočio, skroz dole. Da, sad ću vidim da li umre.